Vi sa sticom okolnosti profesor fizičkog, imali ste onaj sastanak profesora, dogovorili ste se da ne radite to, od tada do danas, da li se nešto menjalo? Jeste, sinoć smo dobili obaveštenje iz ministarstva po prvi put. Ja imam običaj da kažem o tome, o Zdravitasu, o tom projektu pričaju samo sindikati i Medifovci. Iz ministarstva nismo imali nikakve informacije, osim na pregovorima. Još prošle nedelje sam znao da ima informacija iz ministarstva i sastanaka sa nama, da to treba da se odloži, zato što postoje puno nepoznanica, javnost je uznemirena, roditelji ne znaju gde će da idu podaci, dece i tako. I pričalo se, a evo sinoć smo i dobili obaveštenje zvanično iz ministarstva da se to odlaže. Ne prekida, ali se bar odlaže. Dobro, vi ste profesori bili jedinstveni, a šta je sa učiteljima? Pa mi... Ja čujem da neki učitelji... Pa jeste, učitelji i za i protiv. Glavni deo tog projekta mi vučemo, znači difuci. To je bila u stvari naša ideja još pre nekoliko godina. A ideja je bila da pokažemo javnosti sa kakvim problemima se deca susreću u školi, sa deformitetima, sa manjom fizičkom aktivnošću i tako. To je bila ideja da mi, nastavnici, dobijemo časove u nižim razredima. E, neko je to iskoristio za projekat. Uzeli ste mi pitanje. Ja godinama pričam o tome. Da ne mogu učiteljice u štiklama, ja se izvinjam, one se doteraju, naravno, da drže časove fizičkog. Dakle, fizičko vaspitanje je ipak specifično. Kao što je specifična fizika, ne može profesor iz likovnog da predaje fiziku. Naravno, naravno. Odnosno nastavnik, odnosno učitelj. Naravno, i ideja je potekla od nas, mi ta merenja radimo svake godine. Znači, to nije ništa novo. A imate profesora koji čekaju. I tako je. I onda da bi dobili te časove, mi smo uradili i to, međutim, malo je... Navrat na nos, da tako kažem, to odrađeno. Pazite, vi za nekakav takav veliki projekat treba da obezbedite logistiku, sredstva, kadrove, sve. Pola imamo, pola nemamo. Znači, nije bilo pripremljeno. To treba sve da legne javnost, da se obavesti roditelji, pa onda da se... Dobro, otvori smo tri teme. Prva, pola sata i naredne nedelje. Da. Druga, izgleda će staviti moratorijum na Zdravitas do daljeg. Tako. A ova treća, borite se. Ostaje do daljnjeg. Pa znate šta, imamo najavu, ako nas, ajde da kažem, ako ostanu gluvi na naše zahteve, da ide i totalna obustava nastave. Evo, i to je jedna od opcija. To je za ovo prvo? Da, to je za ovo prvo. Dobro, hvala lepo, srećan put. Hvala.